nakon 2019. Mali sajam je uspio, doslovce. Je, uspio je, jako smo svi radosni zbog toga. Nismo imali zbog korone sajame i ovo je odličan način da obilježimo dan škole, navečer sa priredbom, a ujutro sa aktivnošću koja nije nastava, tako da djeca isto mogu proslaviti svoj dan. Koliko učenika sudjeluje u ovoj lijepoj priči i šta se sve nudi zapravo na sajmu? Imamo, ne znam točan broj učenika, imamo 45 štandova sa 2 do 4 učenika, znači možda negdje stotinjak učenika koji su ponuđači usluga, a svi učenici škole dolaze i troše novčiće i konzumiraju te usluge, da li kupuju sok, da li kupuju palačinke, ćevape ili rade frizure, znači to je na svakom djetetu da samo odluči. Što osim ćevapa imamo još palačinke, ili tako? Imamo palačinke, imamo vafle, imamo kobasice, imamo limonadu, cedevitu, ne znam, puno toga, langoše, sok od bazge, svašta, evo. Novac koji je prikupljen tim nekim, ajmo reći, simboličnim donacijama ide za što? Od tih novaca ćemo napraviti stavke za bicikle, za sve tri školske zgrade i zavisno koliko novaca sakupimo, još urediti okoli škole. Dečki, danas sudjelujete na sajmu, jel nešto pečete, prodajete uglavnom nešto? Što? Prodavali smo sokove i hranu i mafine i to. Vafle smo isto, mafine, sokove smo rasprodali, ide nam baš dobro. Tako da, dobro je zarada i sve. Koliko eura ste prikupili? Pa nismo brojali još, ali dosta sigurno. I sve ide za uređenje škole, jel tako? Tako je. Prodajete svi zajedno nešto, što? Palačinke, mafine i sokove. Ko je pekao palačinke? Zajedno pečemo. Zajedno. Ozbiljno? Da. Možemo to posnimiti kako je pečeno? Može se, naravno. Je li ima kakve zarade do sada? Ima, da. Ima. Da, koliko je? Pa nismo brojali, ali dosta. Dosta ima, da.